Nedelja jutro je u reality show programu Elita rezervisano za posetu salonu lepote. Nakon današnjeg otvaranja, pojedine takmičarke su konačno imale priliku da se prepuste profesionalnoj nezi i pripreme za narednu nedelju u vili. Među prvima su se u salonu našle Ena Čolić i Anđela Đuričić, odlučne da osveže svoje frizure i unesu dodatni sjaj u svoj izgled, a obezbeđenje je sve vreme bilo prisutno. Ena i Anđela su iskoristile priliku da se posvete nezi svojih frizura, a rezultat njihovog posete salonu lepote možete pogledati u priloženom videoklipu. Njihova odluka da se odmah pozabave svojim izgledom jasno pokazuje koliko brinu o svom samopouzdanju i koliko im je važno da izgledaju besprekorno u svakoj prilici. Svi čekaju da vide kako će Anđelin dečko, Nenad Marinković, gastoz reagovati na njenu promenu. Salon lepote u vili Elita je postao omiljeno mesto za takmičarke, gde mogu da se opuste i posvete sebi nakon napornih nedelja provedenih u realitiju. Osim frizura, takmičarke su imale priliku da se posvete i drugim tretmanima lepote, što im je pružilo dodatnu dozu luksuza i opuštanja. Ovaj salon lepote ne predstavlja samo mesto za običnu frizersku ili kozmetičku negu. On je postao simbol luksuza i pažnje prema takmičarkama, pružajući im mogućnost da se osveže i opuste na najbolji mogući način. Njihova briga o izgledu je deo njihove svakodnevne rutine, ali poseta salonu lepote predstavlja poseban događaj koji razveseli sve takmičarke.